Društvenim mrežama kruži snimak na kome se vidi otac koji viče i vređa svoje dete u gradskom prevozu. Detetu je govorio: "Nema ti sad majke, plači, baš me briga." Devojka koja je objavila snimak napisala da je čovek bio u vidno alkoholisanom stanju, a svi putnici su sedeli i gledali. Da li socijalna služba mora odmah da reaguje? Gosti jutra: Dragan Vulević, specijalista za socijalno pravo, i Aleksandar Kontić, psihoanalitičar. Hoće li vi prvo, gospodine Vulević, da nam objasnite? Otac govori detetu, ja ću citirati: "Mrš, nema ti tu sad majke, plači." Korisnica koja je objavila snimak, kao što sam rekla, napisala da je čovek bio vidno alkoholisan. Da li Centar za socijalni rad treba odmah da reaguje i da nađe ovog čoveka? Kako se postupa u ovakvim slučajevima? Prvo, ovo možemo definisati kao jednu vrstu emocionalnog zlostavljanja koje potpada pod određenu odgovornost roditelja, sigurno u skladu sa porodičnim zakonom. U okviru porodičnog zakona kaže: ko grubo zloupotrebljava ili zanemaruje vršenje roditeljskog prava može biti lišen roditeljskog prava, odnosno ko na neki način nepravilno postupa prema detetu, zloupotrebljava svoj položaj roditelja, može mu se izreći mere korektivnog nadzora nad vršenjem roditeljskog prava. To je podrazumeva upozorenje, to je jedna blaža mera, ili onaj takozvani stalni nadzor nad vršenjem roditeljskog prava, odnosno upućivanje u specijalizovanu ustanovu na savjetovanje u cilju ispravljanja greške u vaspitanju i podizanju. Kada se to konstatuje, organ starateljstva uvek može reagovati. Reagovati neposredno u okviru svojih ovlašćenja kada je u pitanju korektivni nadzor nad vršenjem roditeljskog prava, ili podneti određenu tužbu u parnici za vršenje roditeljskog prava kada se roditelj lišava roditeljskog prava. Kada govorimo o ovom vrsti emocionalnog zlostavljanja, to je u stvari ponižavanje, vređanje, nipodaštavanje i stvaranja određenog stanja kod deteta gde on osjeća određeni nivo manje vrednosti. To svakako štetno utiče na rast i razvoj deteta. Kako doći do reakcije organa starateljstva, kako doći do reakcije drugih, to svakako može se prijaviti tako zlostavljanje emocionalno. Prijaviti organu starateljstva, policiji. Da, nego govorimo o ovom konkretnom slučaju. Da li u ovom slučaju Centar za socijalni rad može da reaguje po službenoj dužnosti bez ikakve prijave, s obzirom na to da postoji snimak? Postoji snimak, ali Centar za socijalni rad nije istražna služba koja će utvrđivati identitet počinioca. To bi trebali drugi organi, i onda će organ starateljstva na osnovu signala tog organa, odnosno prijave tog organa, reagovati, jer organ starateljstva nema na raspolaganju ono što ima policija u cilju identifikacije počinioca tog dela. Gospodine Kontiću, kako komentarišete to što su putnici mirno sedeli i gotovo da ništa nisu uradili, nemo su posmatrali, osim te jedne devojke koja je snimila ovaj događaj? Pa vidite, to je malo čak i poražavajuće da od svih ljudi, verujem da je tu bilo malo i straha, jer vidite da je čovek u izmenjenom stanju svesti. Naravno, svako pomisli: zašto bi se mešao, mogu i ja da nastradam. Je li ispravno da tako pomislimo? Ako je samo strah, još bi i prošlo. Ali ovde nešto drugo, i to je trend koji je odavno prisutan, to je jednostavno sve manje i manje empatije, sve manje i manje saosećanja i ideje da ako mogu, treba da pomognem drugome. I ovo što smo čuli od kolege, znate, zakon je nešto što je vani, što je naravno tu zato što treba da bude tu, a mi kao psiholozi, psihoanalitičari, znamo da postoji delove ličnosti gde se usvajaju od deteta, pa kasnije isto tako neki zakoni, neke vrednosti, gde to saosećanje sa drugima je nešto što ti dobijaš sa porodicom, kasnije sa školom, neki tvoj interni zakon koji kaže ne možeš da pređeš dozu agresivnog ponašanja, jer osjetit ćeš kaznu, ne mora spoljna kazna, ne policija, nego tvoje savesti koje se pita, je li moguće da si bio pasivan kada si video zlostavljanje? Kako mi treba da reagujemo u ovakvim situacijama, ako se nađemo u ovakvoj situaciji? I ja mislim da je u svakom slučaju nereagovanje nešto što nije poželjno.
bojao se ili ne, tu si, svedok si tome i ako tvoja savest nešto traži da uradiš, uradi, pa makar i platio nekakvu cenu. Šta to znači? Da su ovi građani na neki način imali obavezu, ako ništa drugo, bar da pozovu policiju? Ajde da kažemo moralnu obavezu. Neki osjećaj, nešto što oni kao ljudi misli da treba da urade. Znate, nekada biti pasivan praktično znači učestvovati. Ja neću da ih osudim zbog toga. Ali više bi to gledao kao primjer kuda idemo i kako i kuda ide to naše saosećanje prema drugima. Da li je moguće da se izgleda od detinjstva, od porodice, sve više i više ljudi posmatraju kao stvari u nekakvoj funkciji koje su meni od koristi ili nisu. To je, bojim se, svetski trend. On stiže ovde i brine me da će otuđenje biti sve veće i veće ukoliko se mi malo ne dozovemo pameti od porodice pa nadalje. Šta bi bilo da je otac fizički, pored ovoga svega, još nasrnuo na dete? Mislite li da bi onda situacija bila drugačija, da bi se ljudi umešali ili da bi onda se ponašali na isti način kao i... Pa imali smo, ja sam barem u praksi imao takvih slučaja, čak i onaj jedan poznati slučaj na Adi Ciganliji što se desio da se ljudi nisu umešali prilikom nasilja koje je vršeno nad jednom ženskom osobom. Šta? Posle kad sam malo i razmišljao, a i dobio neke dodatne informacije, nisu se ljudi plašili samog nasilnika da u tom trenutku reaguju, nego šta će se desiti posle. Morat ću da dajem izjavu kod policije, morat ću da dajem izjavu kod tužilaštva, neko će me maltretirati zbog toga. Možda se izlažem i opasnosti da taj nasilnik u kasnijem periodu nastane na mene. To je razumljiv strah, ali ono što je kolega Kontić rekao, postoji jedna vrsta moralnog reagovanja da onda kada vidimo neku vrstu nasilja, pazite, vi ste spomenuli sada fizičko nasilje. Pa i ovo emocionalno nasilje meni je potpuno jednako kao da je i dete udario. Jer šta je uradio? Potpuno je samopoštovanje i samopouzdanje kod deteta da taj način... Da, ali ja sam napravila paralelu samo zbog reakcije ljudi koji su bili sa strane, koji su gledali. Da li bi se nešto promenilo kod njih? Ne znam. Ne mislim da je to gore. To je individualno. To sve zavisi kako bi ko na neki način reagovao. Ali postoji još nešto što je kod nas, hajde da upotrebim takozvanu tradicionalnu vrednost. Ja sam te rodio, ja ću da ti uradim šta god hoću, pa do onoga ubiću te ako treba. I taj stav negde provejava i kod ljudi koji su svedoci izvršenog nasilja, koji kažu, ej, to je njihova privatnost, ja u to neću da se mešam. To mi kod nasilja u porodici. Čuje se u komšiluku da se nešto dešava, ali se niko ne meša, niko ne prijavljuje. To je neka... stvar, do duše, u ovom periodu sve manje i manje taj stav zastupljen, verovatno i zbog ovakvih i medijskih sadržaja koji se javljaju gde se na neki način upućuju i edukuju ljudi da bi trebalo prijaviti i kome bi trebalo prijaviti svaku vrstu nasilja. Tako je. Možemo li na osnovu ovoga što smo videli da se desilo u javnosti da naslutimo šta se ovom detetu dešava u četiri zida? Pa možemo da naslutimo, kažem, ukoliko se identifikuje počinio, sigurno će institucije sistema i socijalne zaštite, a i pravosuđa reagovati u ovom slučaju. Šta kažete vi, gospodine Kontiću? Pa jako interesantno u stvari da taj nasilnik dozvoljava sebi da radi to što radi i kaže sad ti majka nije tu. Što bi nekako reklo da izgleda bi bilo drugačije da je... Majka bi zaštitila dete. To proizilazi iz ove rečenice. To proizilazi, ali u suštini se radi o poremećenoj porodici. I to žestoko poremećeno i gde izgleda agresija i prisustvo sile praktično određuje njihove odnose. Šta će biti sa takvom decom? Nažalost, naravno ovo što kolega kaže,
kako će biti samo poverenje koje će to dete imati u odrastanju je jako sporno. Ali još nezgodnije, naravno ne možemo da tvrdimo, žrtve će biti nasilnici. Da, model ponašanja i obrazac ponašanja će se ponavljati. Umnožavati i umnožavati, i zato puno toga moramo da radimo upravo na ovakvim stvarima. Inače ćemo se neprestano suočavati sa sve više i više destruktivnog, agresivnog ponašanja. Dogod se od ranog detinjstva, od porodice, ta neka zabrana, ta blokada, taj neki unutrašnji policajac polako neguje i kaže da to ne može da se uradi, jer tebe će tvoja savest kako odrasteš da kazni. Isto kao što bi bilo jako dobro da u pogledu empatije da su moje vrednosti su takve da ne mogu da budem gluv na patnju koju vidim da doživljava neko koje, iako ga ne poznajem, on je tu pored mene. On da li su naši ljudi dovoljno edukovani? Da li oni uopšte umeju da raspoznaju šta je nasilje, šta nije, i vikanje je nasilje, vređanje? Šta stvara toliko nasilja u društvu? Jer često se susrećemo s time da neko kaže pa dobro, on je vikao, nisam pretrpeo ili pretrpela ne znam kakvo nasilje. Pa, znate kako. Ja mislim da se umanjuje to nasilje. Mislim da se, kako bi mi rekli, habituiramo na agresivno i nasilno, što znači oguglavamo. Preplavljeni smo tim. I to je jedan prirodan način kada nešto što bi bilo nezapamtivo nekada, danas je deo svakodnevnice, tu je, svuda je. I to je takođe veliki problem. Što, nasilno. Da, to što ste rekli, viče roditelj. A dobro, vikne nekada, iznervira ga dete. Ali to je uvek kapitulacija njegovog autoriteta, roditeljskog. Ništa drugo mu nije preostalo nego da viče. Kako da roditelj izgradi autoritet na drugi način? Pa, da vam kažem, odnos koji se uspostavi unutar porodice, deca uče po modelu. U konkretnoj situaciji gde su poremećeni porodični odnosi, takav model ponašanja i odnosa u porodici će reflektovati se i na njegovu buduću porodicu koju će stvoriti. Tu je ta reprodukcija i nasilja i jedan beskonačan niz određenih postupaka koji mogu na neki način se definisati kao nasilje. Kako vaspitavati? Vaspitanje počinje sa rođenjem deteta. Ja sam jedan od zagovornika da se unese u porodični zakon izričita zabrana fizičkog kažnjavanja dece i upotreba fizičke sile kao vaspitnog sredstva. Ukoliko počnemo tada da vaspitavamo dete čim se rodi, kada mu ne šaljemo duple poruke, kada je da, da, kada je ne, ne, kod dece nema možda, i kada ne postoji raskorak u vaspitnim stavovima između roditelja. Može jedan roditelj da greši, ali pred detetom nikad drugi roditelj ne treba da se umeša u to. Mogu nasamo da rasprave. Jedan bude popustiv, drugi strog. Tako je. Znači, ukoliko imamo tu jednu doslednost u stavovima i jasne poruke, dete razume samo jasne poruke, duple poruke ne razume, onda on upotrebljava ona sredstva u ostvarivanju nekog svog trenutnog zadovoljstva. Vrištače u svom posluzi da mu kupe lizalicu ili što je znam čokoladu, bacaće se po podu i tako dalje, jer zna da posle toga će ostvariti svoj trenutni cilj. Ali ukoliko smo dosledni i ako na vreme počnemo da vaspitavamo decu, onda ćemo postići uspeh. Mi obično počnemo da vaspitavamo decu onog trenutka kada krenu u prvi raz do osnovne škole, a neki zakasne pa u pubertetu, kada je to potpuno jedna nemoguća misija. Koliko je to teško objasniti našim gledaocima, zapravo našem narodu koji u mentalitetu ima onu izreku batina iz raja izašla i tako dalje? Pa znate šta, da je batina iz raja izašla i da je dobra, ona bi u raju ostala, ovako je ona izašla.
šta. Ajde, zamislimo jednu situaciju. Dete koje ima, na primjer, 3-4 godine i visoko je možda 60-70 cm i ja sa 180, ovako sa 100 kg iznad njega zveknem. Pogledajte taj odnos, disproporciju u fizičkoj moći. Kako se to dete osjeća? Šta ga učimo? Učimo da ćemo svaki konflikt ili svaki neki odnos moći da rešimo udarcem. Pa zar mi ne stvaramo onda i od deteta nekog budućeg nasilnika koji će na isti način, po istom modelu, vaspitavati svoje dete i reprodukcija nasilja u porodici. Ajdemo to. Pa kada neko udari mene kao odraslog, šta ja osjećam? Osjećam se loše. Osjećam se zato što je moje dostojanstvo, moje samopoštovanje, samopouzdanje povređeno. Šta mislite, kako je kod deteta? Doduše, deca su čudom rezistentna za neke stvari, ali ne treba se na to oslanjati. Gospodine Kontiću, kako se ovo dete osjećalo? Okruženo nepoznatim ljudima, u prisustvu oca koji ga vređa, koji viče na njega? Znate, deca su rezistentna i ljudi su rezistentni za koje kakve traume i svašta mogu da prežive. Ali je cena koja se plati ogromna. To dete, mi sad možemo cena da čega? Nagađemo. Cena te rezistentnosti? Cena što ćete vi napraviti nekakve odbrane od svega toga, koje će se negde utisnuti i onda kada odrastate, kada više ne trebaju, vi ćete i koristiti. Neće znati da postoje drugi načini koje može da se reši konflikt osim nasiljem. Jer njemu je ostalo, na primer, ideja da je za njega nasilje odbran. On ne vidi da je sam postao nasilnik. Tako da, ne znam koliko je ovo možda malo nejasno, ali vidite, jako nam je važno da se mnogo time bavimo. Kada neko postane roditelj, otac, on neće izmisliti ulogu oca, novu koju se našao. On će kopirati ono što je naučio od svoga oca. Isto važi za devojke i za majke. Treba debelo da se zamislimo gde je mesto motki, koje su vrednosti koje mi kao roditelji promovišemo, da li su partneri roditeljski čuvali jedan drugom autoritet, šta su i kada su radili kad su videli neko devijantno ponašanje kod deteta. A kako takav model ponašanja, nasilnički, psovanje i vikanje, utiče na psihološki razvoj deteta? S jedne Osim strane, toga što kažete da to dete kasnije također može postati nasilnik, šta još može da postane? Pa ste, pošto je porodica, nekako kaže, osnovna jedinica društva i za dete, to je ceo svet, za početak, dok ne iskorači dalje. Neke stvari koje važe u porodici, u njegovoj ideji će važiti za ceo svet. Dakle, eto, psovati je mangupski. Ja nisam mali, nego sam veliki kada psujem. Nasilno, to je maskulino, muško ili već ne znam kako. Ali da, mnogi roditelji od malih nogu uče decu da psuju. Čak govori kako im je to simpatično. Da, da, da. Ne znam da li ih uče da psuju, ali pa osetite neko onako zadovoljstvo. Vidi kako je. Ali kada odeš u svet, neke druge vrednosti su, nadam se, na delu. I onda ćeš se prilično ugrovati. Ti nisi spreman, izgleda, da budeš građanin u nekoj zdravom okruženju u kome takve stvari ne prolaze. Tu jako rano nastaju dečji konflikti. Ja bih samo nešto dodao. Za sva zanimanja u životu mi se učimo. Da budemo lekari, psiholozi, pravnici, mehaničari, varioci. A za najvažnije zanimanje u životu biti roditelj, mi prenosimo one modele ili učimo po modelu od naših predaka, naših očeva, majke, baba, deda i tako dalje. Ako smo uveli školu za roditelje, za porodilje, kako sa bebom, pazite, i to su isto se prenosilo nekada u prošlosti, kako je majka jedna, baba, deda, su čuvali deda. Sada se uvelo to i škole za roditelje, za porodilje. U izmenama i dopunama porodičnog zakona mi smo preformulisali, barem dok sam ja bio radno aktivan, preformulisali onaj takozvani preventivni nadzor.
tu u okviru preventivnog nadzora nad vršenjem roditeljskog prava dali smo u zadatak državi da formira posebne programe podrške roditeljima u odgovornom roditeljstvu. A to podrazumeva i škola za roditelje, i metode nenasilnog vaspitanja dece, i kako sa decom postupati u adolescentnom dobu, adolescentnoj krizi i tako dalje. To nije obaveza da roditelji idu, ali ako ja želim da budem i odgovoran roditelj, hajde nešto da se nauči novo kako ja sa svojim detetom da postupam. Gospodine Vuloviću, gospodine Kontiću, hvala vam što ste bili moji gosti i učestvovali u ovoj temi.